Kada plivaš, naziv je knjige poezije Raska Šejića koja je inspirisana Bokom. Autor je gost u Bečićima kod naše Mileve. Da, tako je, Majda. Knjiga poezije Rastka Šejića, Kada plivaš, promovisana je i juče u Tivtu. Sa mnom je upravo pisac, pjesnik, novinar. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Super što smo ovdje. Da. Ovo je neverovatno. Jedino što je teško ovako gledati ljude kako plivaju, biti u programu istovremeno. Zavidim, čovjek na keca. Da. Juče ste promovisali vašu knjigu poezije u Tivtu. Kako je sve proteklo? Koliko je bilo interakcije? Kakvi su utisci? Prvo je bio neverovatan skup ljudi. Neverovatan je ono skup ljudi. Ljudi koji su nekako doprinali i učinili da se knjiga desi. To je divna atmosfera, to je zgrada iz srednjeg veka, to je jedan od najvažnijih spomenika ili najvažniji spomenik kulture u gradu Tiftu i koji svojom atmosferom već zrači sam po sebi. A onda na bini pored mene su bili Živojin Rakočević, koji je došao iz Gračanice sa Kosova i Metohije specijalno za tu priliku, gospodin Željko Komnenović, sad moram zašto je postao političar, pa gospodin Željko Komnenović da se čuje, i doktor Miomir Rabović, koji je lingvista i književni kritičar. I to su sve ljudi koji su neverovatni poznavaoci književnosti. I to su prvo ljudi koji su doprinjeli nekako da se ova knjiga i desi. Ja sam ušao ne sa tako velikom ambicijom da to sad, meni je neophodna knjiga, jer ja prosto je previše toga sam uradio što je javno, što se videlo, i sad nemam tu ono spisateljsku mora knjiga da se desi, ali se desila zato što su oni to dva čoveka koji nose svoj krst, koji su u neverovatnim rasporedima, Živojin Rakočević i Željko Komnenović, su pročitali rukopis i bili, ne, ovo mora da izađe, ovo mora da bude knjiga. I onda se to nekako razvijalo. Sama interakcija, i to je bilo pitanje, da se vratim ja na njega, je bilo odlično. Jer kad su, pored sebe imate tri neverovatno inteligentna čoveka kojima je to očigledno zabavno. I koji su svi odvajali svoje odlomke, ono što im se najviše sviđa u poemi Kada plivaš, to čitali, komentarisali, imali nekako potpuno drugačije doživljaj. S druge strane je bilo strašno taj broj puta čuti svoje ime, eto, u poemi Rastka Šejića. Rastko Šejić, pesnik Šejić, to je već onako kao u policiji, dobar dan, pogrešno ste bili parkirani, gospodine Šejić, ja već sad mi je 50 puta, malo mi je bilo teškač na taj način, ali je bilo lepo veče i lepo je što se ljudi smejali, što su dobacivali, što je bilo ljudi kojima je to bilo skroz interesantno. Mislim, to je onako... I imate tu energiju. Vi ste umjetnik po pozivu, master ekonomije po obrazovanju, najpoznatiji javnosti u Crnoj Gori po seriji Boka Pomorska, čiji ste reditelji ko scenarista, a koja zapravo direktno, u kojoj zapravo direktno vidite razlog za nastanak poeme Kada plivaš. Vaš deda je živio u Boki. Kako kreće zapravo priča i o čemu sve govorite kroz poeziju? To su tri pitanja u jednom. Brzinski, da, Boka je moje more. Boka je moje svetsko more. To je to mesta na kojima, to su mesta na kojima sam ja naučio da plivam, na kojima mi je prirodno da budem. Čitav život sam dolazio kod dede, navodno, i moja majka kad je bila trudna sa mnom, prvi put sam se ja okupao na bjelilima, recimo, u to vreme. Tako da to je jedna potpuno prirodna veza i pripadnost koja se razvijala u protoku vremena. Ali nekako je uvek bila prilično izolovana na jedan vremenski period, a sad to je kad može da se dođe, kad si mali, kad su roditelji, kad si stari, kad imaš posla, nemaš posla i tako dalje. A onda se desila neverovatna interakcija sa Bokeljem. Onda se zapravo desila i Boka Pomorska i pre toga na Veslu priča, i da ja odjednom upoznajem neverovatnu grupu intelektualaca u Crnoj Gori, u Boki Kotorskoj, i ovde u Budvi, i u Kotoru, i u Herceg Novom, i u Tiftu, i da odjednom sad tu imam sagovornike, da mi je ovo prirodan prostor u kome nekako može da funkcioniš. I važna stvar za ovu poemu, ona je nastajala recimo više od deceniju. Sam ja pisao delove tih pesama i svoja negde gledao da ta osjećanja koje imam prema plivanju, što je nekakva glavna radnja koja vuče poemu, da to negde zabeležim samo kada sam morao.
Nisam onaj sad ambiciozni pesnik, pa sad ja sad moram nešto da napišem. O, ljepoto, boke, vidio sam galeba kako leti. Nije taj trip, nego je trip nešto što je moralo u nekom trenutku. Pa možemo li čuti dio? Uvek, da, nešto čujemo. Aha, dobro, ajde. A moram da završim rečenicu sad tako, dobro, kratko vreme. Ajde. Zapravo sam ja morao da ovu knjigu završim, jer je ona utisak o Boki Kotorskoj i doživljaj Boke Kotorske u momentu pre snimanja Boke Pomorske. Pre nego što su me Siniša Luković, novinar Vijesti i publicista i Željko Komnenović uvukli u tu priču i pre nego što sam ja počeo da shvatam tradiciju Boke kao svoju. I ovo je sve nastalo pre toga. I pročitat ću vam jedan odlomak. Kada zaplivaš sa duhovima svih onih kojih nema, tvoje jato seče talase. Siguran od uroka, opasnosti i nemani, budi svestan tradicije dobra, čista obraza i potpuno lično sa plavetilom svetskog mora. Tvoja hrabrost nije stvar očaja. Divno. Recimo. Svaka čast. Koliko danas čitamo poeziju i koliko znamo da prepoznamo ono što je dobro? Šta vi mislite? Koliko čitamo uopšte, zašto u toj meri uvozimo kulturu, zašto ne promovišemo svoju kulturu, zašto nam je sve na rasprodaju. Ja pričam uopšte o Balkanu, znači to sad more malo vuče zbog ovih izžiklalih nekretnina, ali to je osnovno pitanje. Gde ćemo, kuda ćemo, šta mi pamtimo od prošlosti? To je osnovno pitanje i tu je problem zašto se danas ne čita, mora odatle se krenuti. Zašto je nama toliko važno kad nas neko pita odakle si ti? Ja sam iz Njegoševog jezika. Znate, ja sam iz jezika Dragoslava Mihajlovića. Nemamo nešto mnogo. Ja sam iz one zemlje koja je dala onog naroda, onog jezika, one kulture koja je dala te ljude i tu kulturu. To nas definiše u velikoj meri. I to nerazumevanje toga i nekako nuđenje instant rešenja. Mi sada imamo knjižare svuda u regionu koje su u najvećoj meri posvećene primenjenoj psihologiji. Pored stvaralaštva, pored svega... Šta vam to govori? To nam govori da upravo onome odakle sam počeo, o gubitku identiteta, o neinteresovanju za sebe, o nedostatku dijaloga u društvu koji bi doveo oko tome da mi moramo nekakve svoje vrednosti da gajimo, moramo ka njima da težimo, nema drugih autora i drugoga prostora koji možemo. Ne može da nam bude važnija. Mi smo došli od toga u velikoj meri, ja sam mogu sam tačnije da kažem za Srbiju, da su u informativnom programu Crna hronika zauzima mesto headlines. To nikad nije bilo. To ne može da bude. To ne može da dno bude na vrhu. Postoje važnije teme. I vrlo se planski radi na tome da intelektualci ne budu vidljivi u društvu, da bi prosto moglo se manipuliše ljudima. Što ljudi više znaju, što više čitaju, to će bolje živjeti, to će društvo bolje napredovati. To će teže neko da vas prevari ako posjedujete znanje o civilizaciji i kulturi. Prosto vi ste manje ste podložni manipulaciji političkoj, glasa i danas mene, sutra ovoga, mi ćemo nekako i tako dalje. Već šta, izvinjavam se što prelazim na naglasak, nije zezanje, nego me vuče ovaj zvuk plaže, prosto na to. Rastko, skrenuli ste pažnju na važne stvari. Za kraj, s obzirom na to da nemamo još vremena za razgovor, preporučujemo našim gledaocima šta da čitaju ovog ljeta. Osim vaše knjige poezije, Kada plivaš, šta još možemo dobro, čitati? Dobro, to je triki pitanje, mislim, stvarno, da. Šta vam pada na pamet? Ne. Ja toliko široke stvari čitam, ali ja moram da kažem jednu lokalnu stvar u stvari. Ja moram da kažem, vrlo je važno za Bokelje da pročitaju knjigu Kapetan Stevan Bukotić. Znači, vrlo je važno, kapetan Peđe Kuzmanovski se potrudio i napravio vrlo ozbiljnu knjigu, vrlo ozbiljno istraživanje o kapetanu Stevanu Vukotiću. To je prvi Bokelj, prvi južni Sloven koji je plovio svet kao deo ruske ekspedicije koja je išla oko planete i to je prosto neka istorijsko važna stvar koju treba ispričati, koju je tek posle toga u ruskoj mornarici ostvario neverovatno. To je poslednja stvar koju sam pročitao s druge strane, a opet mislim da je vrlo važno, mislim da je kulturološki važno. A ono što je uvek važno čitati jesu klasici. Jesu, to ne treba propuštati. Nešto ne možemo pogrešiti, nego to moramo da znamo. To nam je pitanje opšte kulture, da bi mogli da uđemo u dijalog sa drugim kulturama. Rastko, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam najljepše što ste ovog jutra bili naš gost. Hvala lepo.